Ćao svi i dobrodošli u novu epizodu na ovom kanalu. Da, nakon dugo vremena ponovo nova epizoda i danas u Minecraft 1.14 snapshotu, u snapshotu 19v02a i bavimo se novim stvarima koje su došle u ovaj snapshot, da, baš to. Tako da ne želim da dužim ovaj video, pošto ovaj video snimam nakon dugo vremena i znam da će biti kratak, ali nadam se, znam da će ovo konačno biti znak da krećem redovnije da snijem pod redovnije, mislim par videa nedeljno od dva pa na više. I to je mnogo bolje nego ni jedna nedeljna, šta kažete na to? Da, ja se slažem da je to bolje, okej. Okej, da se zaprimetite da nisam jako dugo snimao, ali danas se bavimo sa tri važne stvari, imamo još dve neke sporine, ali su tri jako važne stvari koje su dodate u ovaj snapshot. A to su ovaj čitač knjiga, onda crafting table za mape i nešto tamo što ste vjerojatno pročitali u naslovu thumbnailu, ali... A to je vatra, da. Vatra, tačnije fireplace ili kako se već zove, nije ni bitno. To ćemo na kraju. Prvo idemo da vidimo šta je s ovim čitačem knjiga. Znači, ovo se zove lectern. Znači, čemu služi lektern? Lektern se nalazi u redstone delu, kao što vidite, evo ga ovde. I on može da daje signal kada vi stavite neku knjigu na njega. Naprimjer, evo ja znam ovdje sub na kanal. Obavezno. Sub. Okej, dan. Znači, imamo tri stranice. Ja sam stavim taj lektern i kako sam ga stavio, dobijemo signal. Signal, ne znam koliko je jak, stavio sam repeater odmah iza, ali nije bitno. Sve samo daje signal za redstone, to je jako važno. E, a sad kad neko na serveru, sad se vi nalazite naprimjer na serveru, neko dođe ovako i kaže okej, čitam, stigne do treće strane, dan, ode neka. I sad dolazi drugi čovjek, uzima to i njemu počne da se čita od treće strane. Znači, šta je fazno? Fazno je u tome da knjiga ostaje zabeležena na kojoj se strani, i u single playeru i u multiplayeru, ali važno je ako ste u multiplayeru, ako neko čita, znači ako vi čitate knjigu, ne znam što bi čitali na ome, ali okej, čitat ćete možda i ostajete na trećoj strani kad neko drugi dođe i on čita se na trećoj strani. Okej, skapirali smo. Imate opciju Take a Book koja vam uzima knjigu, inače sad ja pošto sam u Creative mogu da imam beskonačno ovakvu knjiga. Da, okej, neki bug. Nema veze. Cool stvar, ponovo kažem beskorisna, ali barem lijepo izgleda. Pa ono, like za ovu stvar! Druga stvar jeste Cartography Table. Pam. Jako je dugo u igri, tek je sad dobio svojstva i crafting recept, znači crafta se ovako, nije bitno koje su drva dole, znači važno je samo dva plenka i gore dva papira. I šta imamo od opcija ovdje? Okej, uzemo mapu, evo ovo je mapa koju sam generisao malo pre i ovako izgleda, okej, mi se nalazimo ovdje. I ja sad stavim ovu mapu ovdje, jer mi pokaže to, okej, pokazao si mi to. Sad ja hoću, imam tri opcije, znači imamo ovo, ne bude posljednja, ovo je empty map. Pa, okej, ajmo ovim redosudom. Okej, stavim mapu, stavim paper, on proširi mapu. Okej, proširi mapu, sad je mapa mnogo veća. Je to okej? Okej. Ja stavim mapu ovu, stavim još jednu mapu, imam dve mape. Okej, zanimljivo, a? I posljednje je da kada stavim mapu i stavim glass pane, znači onaj najobičniji kao najtanje ono staklo, bez boje. On zaključa ovu mapu i ova mapa više ne može da se generiše. Šta to znači? Prije kad bi ja sad uzeo to i krenuo kao ovamo, jednostavno ne želi da generiše dok ova stara, vidite, ona generiše novo. Znači čemu ovo služi? Ovo služi ako želite zakačite na item frame i stavite negdje u svom svetu, da jednostavno više, kad je neko na server opet ovo, svojstvo korisnije za server, kad neko na server uzme vašu mapu da jednostavno neće moći da je loaduje, nego vi ste napravili tako, želite tako i bit će tako, ili ako želite neki oblik ili neko skriveno blago pa ne želite da ljudi vide cijelu mapu ili nešto, nemam blage veze što biste to radili, ali eto, uglavnom jako cool stvari za širenje mape koje se radi sa paperom, paper. Jako je cool što ranije ste trebali da imate 9, znači ne 9, 8 papera da biste proširili, proširili mapu, a sad vam treba samo malo, je li ovo stvarno toliko malo? O da jeste.
A sam treba samo jedan, bože, što sam zabogao onak. Vidite kako je mala mapa sada. I za kopiranje, mislim, ok, na nje ste imali mapa, mapa, i sad je mapa, mapa. I, ok, ovo je možda čak i korisno, da kažemo, zanimljiv, jako lep dizajn, sviđa mi se, uklopit će se u neki interijer. I da, eto, to je to što se tiče kartografi tabla. Sljedeće, ne treba nam crafting table, jeste fireplace ili campfire. Ovo ćemo za kasnije uzeti, znači campfire. Kako cool animacija ovoga gore. Inače, ne sviđa mi se baš ovo dole, jer ovo nam mnogo podsjeća na senzor. Kako se senzor piše? Daylight senzor. Senzor, kako se to piše uopšte? Detektor se zove sad, wow. Ali, vidi kako liče, samo što je malo niže od ovoga. Kad bi bio neka 3D tekstura, onako da je kao drvo, da nije ovako kocka, onda bi bilo lepše, ali okej, radi, vrši posao. Visoko ide ovo, ali ako želite da pojačate, stavit ćete na ovo, ali pre toga, želim da vam pokažem pork chop, da možete ovako desni klik, stavite 4 pork chopa, mislim pork chopa, bilo koja hrane koja se peče, i on se peče na vatri. Zar to nije cool? I šta je to fora? Sad kao vi se nalazite, kad započinjete ovaj survival, bit će vam jako lako da nađete stvari koje su vam potrebne. Za ovaj vam treba ovaj da samo 2 ili 3 koula i nešto malo stikova i plenkova. Ovo je baš cool kako ispada. Evo, ispeklo se kao što vidite. I samo napravite ovo i ovo će vam služiti i da imate mesto, onako da vam osveti vaše mesto, to želim da kažem. Onda da ide u visinu, kako biste vi videli gde se nalaze vaše mesto ako se udaljavate negde. I da možete da kuvate, tačnije pečete stvari na tome. Čak 4 stvari u isto vreme, što je jako brzo, brže nego furnace peče. I sad naravno ako želite da izgazite, kocate water i ako želite upravite flint and steel. Tako da sad ja primjer, uzmem sam ovako, hoću da izgazim. Okej, nisam to hteo da uradim, ali sve o svemu, okej. Sjajno. O, evo ga, imam ga. I vidite kako izgleda tekstura ovako, i kada uzmete flint and steel, ponovo se zapali i ponovo je korisna vatra. E, sad ako stavite ispod hay bale, tačnije seno, i stavite ovo, gledajte sada samo da uporedite koliko ovo visoko ide. Samo gledajte koliko će više otići ovo, i to jako više. Ovo je ono baš visoko, i tek ovdje počinje se gubi. Znači, na primjer, evo ja sam čak negde ovde, recimo. I onako idete sad prolaziti i sad pitate se gde je. Eno ga, vidimo ga. I približite se, kažete, okej, ono tamo. Tamo se vidi nešto. I približite i vidite campfire kako gore i kako je ovo brutalno. I da, to je to što se tiče ove tri kao bitne stvari. Imamo jednu stvar koju sam pokazio već u prošlom snapshotu, a sad su implementovali u igru. I da, evo su berries. Berries se ovdje nalaze, desni klik, oberemo ih i okej, imamo ih dosta. Brzo se jedu i možemo da ih sadimo ponovo, jako su cool. Jako mi je drago što one se nalaze u tajgama, to ste vjerojatno provalili. I da, eto, to su berries, a druga stvar, za drugu stvar moram izići iz ovog svijeta da bi vam pokazao šta je to, ali to što nije mnogo bitna stvar, ali je cool. Inače, da vam se sviđa ovo mjesto kako sam ga uredio, ostavite like ako vam se sviđa. Kad idemo na opciju Create New World i stavimo evo Creative i Create New World, sad ćete vidjeti ikonicu kako se čankovi očitavaju. Da, to je nova stvar, mislim totalno nebitna, kao i većina stvari u ovom update-u, ali cool! Eto, da, okej, Mojang, bravo, svaka čast, napravili ste još jednu cool stvar za vašu igru i nadam se da će igračima ovo biti. Okej, kao što je meni, okej, gledajte mesa, kako dobar spawn, ej. Ovo je stvarno brutalno mjesto za spawnanje, ovo je seed ako želite. Ako želite ikad igrate na ovom spawnu, znači u ovom svetu, ovo je seed, pa možete igrati, da. Okej, to je to. Tako ljudi, danas ste uživali u ovom videu gdje sam pokazao par zanimljivih stvari u ovom novom update-u za Minecraft 1.14.
Znam da mi jako mi je čudno, znam da je ovo bilo, znam da je ovo bilo jako čudno, nekako ja, ne znam da snimam, jednostavno, kada ovako dugo ne snimam, jednostavno čudno mi je, jer onaj prošli video koji izašao u ovoj godini, to sam snimao onako, 4 dana, eto, wow, bravo za mene, 4 dana pre nove godine. I da, eto, to je to, nadam se da ste uživali, okej, ja sam stavite like, mi se vidimo u novom videu koji izlazi već sutra, i čak imate i preksutra i subota i nedelju, tako da, osjećajte subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom epizodu, a do tada, veliki pozdrav!